Ovaj video je rađen u saradnji sa Vekom, tako da odite svi na njegov kanal, subscribeujte ga i podržite ga do tih 10.000 subscribera. Milton Videos. Ovo je Balkan. Dobar dan i dobrodošli. Ja sam Ivan Milić, zovite me Milton. Šta danas radimo? Danas radimo rant. Ali zašto? Zašto ne? Idi plači mami, idi plači tati. Princeza Psiho. Ona je ono što dobijete kada spojite skupanje popularnosti na dramama iz Fontevu. Savršen spoj, skoro kao špageti i bolognese sos. Uz to što privlači pažnju svojim grudima i ima je kao začince u svakoj drami, poprilično je veliko vlakača pa i samo perto viri iz bakinog analnog otvora. A kada ne nosi obuću sa pertama, ne viri ništa. Da, ona je jedna od ovaca iz stada, pastijera bake praseta. Ali da ne bude da sve ovo govorim bez dokaza, ja ću svoje argumente potkrepiti. Ovaj video nije napravljen da bi uvredio princezu Psiho, niti ću to da uradim u ovom videu. Ovaj video je napravljen kao konstruktivna kritika. Svestan sam da je život nije mazio i da je to možda razlog za njene psihičke probleme, ali kontroliši to barem pred kamerama, razumeš? Idi plači mami, idi plači tati. Da se vratimo na početak. Prvi video. Ja sam planirala da vam kažem istinu, a to je da sam kreten, debil, moron, ali pošto su mi rekli da to nije sigurno nešto što želite da čujete. Drugi video. I sigurno se pitate šta će ovaj peškir ispred mene. Od samog početka je krenula to da radi. Ta trenerka može da se zakopča. Četvrti video. Da li nosiš tanke? Mislim da bi normalno youtuberka ignorisao ovako pitanje, ali da ga ignorisao ne bi mogla da stavi ovo na thumbnail. Oh my god! Zašto ova žena ovo radi, alo? U celom ovom videu je bila raspoložena kao ninfomanka, što se može vidjeti i po thumbnailu. Onda je skontala da sise prolaze pa je nastavila na svakom thumbnailu da ih pokazuje. I videi sa sisama na thumbnailu su uglavnom i bolje prolazili od običnih videa. Mada na njenom kanalu nema običnih videa jer su, dobro, neobični. I upravo ovi videi pokazuju način na koji želi da uspe. Od samog početka krenula to da radi, ali su se kasnije na ovo dodali još neke stvari. Stvorio je od nje jednu od najgorih youtubera takozvane balkanske YouTube scene. Moj prvi put, 3 tačke, 2 upitnika, apsolutna zagrada, princeza Psiho, apsolutna zagrada. Grudi, ček. Potencijalna priča o seksu, ček. Clickbait mislead, ček. Iskreno mi je čudo kako je ovo nije bio prvi video. YouTube najviše gledaju deca. Nju najviše gledaju deca. Prošle godine na Gamesconu sam bio najstarija osoba koja je prišla da se slikamo. Da, slikao sam se sa njom. I to na isti dan kada sam izbacio pesmu Paculi, koja je bukvalno diss track na 6 youtubera u koje spada i ona. Shvatite ovo kako hoćete. Ali evo ovdje ću da zaustavim ljude koji pišu stvari kao što su: hejtuješ na internetu, a ne bi smeo da priđeš toj osobi. Internet i realan život nisu isto. Ako imaš nešto protiv nekoga na internetu, to ne mora znači da imaš nešto protiv te osobe u realnom životu. Ja tu osobu u realnosti ni ne poznajem. Ljudi na internetu grade svoj karakter onako kako njima odgovara. I da se vratimo na priču o njenim fanovima. Žena je svesna da je gledaju deca i ona toj deci plasira seksualni sadržaj. Drugo, nazvati video ovako, i to nije jedini, i onda pričati o nekim totalno trećim stvarima. Moj prvi put, tačni prvi put kada sam imala operaciju. Drugi prvi put, moj prvi put u diskoteci. Je poprilično loš potez. To se naziva mislead. Kada naučeš nekoga da klikne na nešto i onda mu serviraš nešto potpuno treće. Ali time se služi većina youtubera, uključujući i PewDiePie koji bi trebao da bude bolji od ostalih, koji je bio chosen one. Da. Idi plači mami, idi plači tati. Baka prase pogleda u Anđeline 3 tačke, ja skinem nešto ili drvnem čašicu rakije. Dame i gospodo, da, striptiz na YouTubeu. Smatram da nije potrebno komentarisati ovako nešto. Ovo vam je srpska YouTube verzija Linity i Amurant. Ovo je samo jedan od videa. Ima ih na stotine, ali bukvalno na stotine. Ali hajde da vam dam neku statistiku. Na više od 150 od 300 videa su njene provokativne slike, što je više od 50% svih njenih videa. Ovo je totalno pogrešan način sticanja popularnosti, jer ljudima koji te prate nećeš biti zanimljivo ti, nego tvoje grudi. Ako te ljudi upisuju sa ona što izbacuje sise i radi reakcije, znaj da nešto radiš pogrešno. Stvarno pogrešno. Idi plači mami, idi plači tati.
Ah da, reakcije. Tip sadržaja koji održava u životu pola takozvane YouTube scene. Pola njih imaju navodno svoj kontent koji muzu stranaca, a ova druga polovina radi reakcije na to. Pogađajte gde spada Princeza Psiho. Reakcije mogu da budu i dobar kontent. Reakcije kakve rade Lifi su dobre reakcije, ali reakcije kakve rade Princeza Psiho, Bake, Lux27 i tako ta ekipa su sinonim za shit content. I dosta njih iz te ekipe je svesno toga, ali ipak to nastavljaju da rade. Zašto? Zbog para. Za napraviti takav klip reakciju je potrebno oko 2 sata posla. Nisu potrebne nikakve pripreme, ništa, samo sednete i krenete da gledate to na šta reagujete. I što se manje budete ubacivali, to će klip biti bolji, jer jel te ljudi tu nisu zbog vas, nego zbog onoga na šta reagujete. Ovo što sam sada rekao je činjenica, jednostavno je to tako. Stigli smo do ovog videa. Pomešao je grudi sa reakcijom. Savršen spoj, kao palačinke i eurokrem. Ponašanje ti je 0. Da, njegovo ponašanje je 0, ali to si rekao u polupijenom stanju dok izvodiš stripti za YouTube koji će gledati deca iz osnovne škole. Naravno, to da je njegovo ponašanje 0 stoji, ali je tvoje -1. Pogledajte na što liči ovaj video. Baka Prasa i ova Anđela valjda reaguju na Try Not To Laugh klip, na taj klip reaguje Princeza Psiho, na Princezu Psiho reaguje Lux27, na Luxa27 opet reaguje Princeza Psiho. Reakcija na reakciju, reakcija na reakciju. Bukvalno mi je trebalo 30 sekundi da napišem ovo i proverim da li je to stvarno tako. Ljudi, YouTuberi, to je 4 klipa koji se vrte oko jednog te istog sranja. Doduše tu je malo i problem u mentalitetu naroda, ali to je do sada previše puta komentarisano, kako kod mene, tako i kod drugih. Zašto bi tebe bilo briga da vidiš nečiju reakciju na nešto? Da rezimiramo, reakcije nisu skroz loš content. Ako se urade na pravi način, mogu da budu poprilično zanimljive, ali ako se rade da se sve svodi na to na što se reaguje, onda to nije tvoj content, nego samo reupload nečega sa tvojim facecamom preko. Idi plači mami, idi plači tati. Ovako, kao što sam već rekao, ove devojke ima u svakoj drami kao dijamanta koji su sve meša. Problem je samo što je niko ne shvata ozbiljno jer je samo ličnost sa strane. Napravio je pesmu Hejteri, koja realno nema smisla u više delova. Pre svega jer nije svako ko ima nešto protiv tebe na internetu hejter. Ja pravim rentove i kritikujem dosta stvari, ali protiv tih ljudi nemam ništa, već protiv onoga što rade. Naravno da postoje bolesni ljudi, deca, koji stvarno pišu glupe komentare i dislajkuju klipove bez razloga. Da se vratimo na temu. Koliko ljudi je ona isprozivala, a koliko ljudi joj je odgovorilo? Sigurno manje nego što je isprozivala. Ona je na YouTubeu samo neko ko će da uđe u neku dramu na strani Baki i svih YouTubera oko njega, jer jel ti tu su pregledi, tu su zubovi, tu su pare. A je realno, kako ovce da se odvoji stada? Bolje da se niko ne čačka jer jako budem počela da pričam. I na čijoj sam strani? I zašto sam na toj strani? I samo li saznam da je... Koliko sam mogao da shvatim, ona je ovde imala breakdown zbog toga što je neko nabio dislajkove. I uopšte mi nije jasno iz kog razloga se ja mešam u bilo koju... Iz kog razloga mene mešam? Ne, lepo je počela. Zašto se ispravila? I svi vi vrlo dobro znate razlog. 2 minuta, 1095 dislajkova i 1000 pregleda u minutu. Ajde, neka mi neko objasni iz kog jebenog razloga mene bilo ko meša u bilo kakvu dramu i plaća mi dislajk. To što je neko navodno platio dislajkove ne mora da znači da je meša u dramu. Dislajkovi nisu ništa. Ali sad kad već, znači kako je počelo do tačinje mene, znači više ja sam kako ću da se izrazim. Bolje da se niko ne čačka jer jako budem počela da pričam. I na čijoj sam strani? I zašto sam na toj strani? Koga je briga? Život, YouTube, Minđo i Mađa, 2 upitnika iskreno svemu, u zagradama stop manipulaciji. O kakvoj manipulaciji ona priča? Ja sam pretrpjela najstrašnije uvrede od fanpage-eva Anđeli Nađe. Ha. Za vreme te drame sam napravio video u kome sam pokazao neke hate poruke koje su dobile Anđela i Nađa. I da, evo vam neki od njih. Ne znam kakve poruke ona dobijala, ali ti fanpage-evi nemaju nikakve veze sa YouTuberima. I mene napadaju razni fanpage-evi. Napadaju me fanpage-evi Jale Brata i Bube Korelija, za koje sam 69% siguran da ne znaju da postoje. I onda one kažu ne trebaju da se gledaju najbolji ortaci Baka, Čoda i Princeza Psiho. To nije javno pozivanje na hejt. Jeste. To je javno pozivanje na hejt.
kako je reći nekome da nešto ne gleda pozivanje na hejt toga. Ali o kakvom hejtu mi ovdje pričamo? Tokom te drame su se svi sručili na Anđelu i Nađu. I to nije čak ni prvi put da se desi tako nešto. Ako neko poziva nekoga na hejt, onda je to baka prasi i njegove ovce, u koje spada i ona. Ne mogu da smirim se kad kažu pomiri se, puca mi strajkove, pučka ne stidi se. Nisam baš tačno siguran šta se desilo, ali koliko sam upućen, Anđela i Nađa, to jest njihov otac, su sredili neki strajk na nekom njenom videu koji se njima nije svideo. To su radili sa bakinim kanalom i tako to. Nije dobar potez, ali ono, što da ne. Ali, postoji jedno veliko ali. Mislim, ako ti nije okej da drugi tebi pucaju strajkove, nemoj ni ti to da radiš drugima. Rekla si da je reakcija dobra reklama kakva god ona bila. Iskreno, ja reakciju na pesmu smatram jako dobrom reklamom. Šta god da se kaže. Što znači da bi ti bile okej pozitivne i negativne reakcije, ali si ipak prešao preko svojih reči. Da vam predstavimo iga koji se na YouTube predstavlja pod imenom Vekva. Pustit ću njega da priča o svom iskustvu sa princezom Psiho i shvatit ćete šta sam htio da kažem. Veliki pozdrav svima, uglavnom ne želim da moj dio ovoga videa traje puno jer sam siguran da vam je Mifton već objasnio većinu stvari. Uglavnom, princeza Psiho je osoba koja je po meni dobila svoje subscribere nezasluženo. Zašto to mislim, sada ćete vidjeti. Njena subscribera dobila je sa reakcijama u kojima je blenula 3 minuta i rekla mišljenje koje imaju fanovi te osobe, jer pan je željela da dobije hejt. Ali ovdje nisu zbog njenih reakcija, već zbog strajka kojeg je dala meni i mnogim drugima. Izbacila je pjesmu Hejteri, ta pjesma se meni u tome vremenu uopšte nije svidjela i bila je očajna. By the way, ona je prije te pjesme nabila strajk dvojama youtubera. Napravio sam reakciju njoj i sve dobro prošlo prvih 2 dana i 3. dana sam dobio e-mail da izbrisala taj video, to jeste claimovala. I stiže meni poruka na mail pod imenom ova likuša će vam pokazati kako napraviti diss track, vaš video zapis. Imate video o čitavoj toj temi kod mene na kanalu, pošto ne želim da Mifton ovaj video proširim do sat vremena. Ukupno je nabila 5 youtubera strajk, mnogi od njih su prestali da snimaju tako da ne mogu da nađem dokaze jer su izbrisali content, ali naravno siguran sam da mi neko može potvrditi u komentarima ako gleda ovo. Ništa se nije promijenilo od prije 2 godine, i dalje se šupka youtuberima i radi reakcije koje imaju manjeg truda od baketa. Nisam upućen u to da li više nabija strajkove, ali znam da ona i njen momak su prijatelji svakome ko napravi reakciju o njima. To bi bilo to od mene, vraćam vam se Miftonu. Sve okej, završio se drama, ali je prihvatio nešto što i baka prase radi. A to je ponavljanje nadimaka svojih YouTube neprijatelja non stop i pravljanje videa na osnovu njih kako bi se sakupili pregledi. Okej, za vreme drame. Mislim, glupo i tad, ali hajde da kažemo da je okej. Ali oni to rade i godinu dana po završetku drame. Zašto ne ostavite ljude na miru, jebote? Stigo je novi level poniženja na YouTube-u i stvarno, ja ne mogu da, ja sam ona koja, ja ću ceo život da ispaštam zbog toga što ja moram da isteram pravdu na videu i mene boli uvo, mrzite me koliko god hoćete. Koliko god neko bio u pravu, ako Anđela i Nađa nisu bili u pravu, a mislim da uglavnom jesu, jer im je baka prase nabio hejt svojom reakcijom koja je i pokrenula dramu, ali čak i da nisu bili u pravu, nije pravilno da 10 youtubera ide protiv njih. Naša fora, naše majice. Naša fora, naše majice. Ko tu traži dramu? Ajde pričamo o tome ko tu traži dramu, prvo to. O čemu se ovdje radilo? Anđela i Nađa su pustili u prodaju neke majice i te majice su pisale sa naša fora, naše majice. To su ove majice. Mislim, logično da nije njihova fora. Rekli su da prestaju da snimaju jer fazon nemaju dovoljnu podršku i zbog hejta i tako to, ili da će ugasiti kanal, tako nešto. Tako da su ih ostali youtuberi zajebavali. Ko tu traži dramu? Dramu traži ona jer je njoj potrebna za popularnost. Anđela i Nađa su uspjele bez drama, ali sa novcem do duše. Time su možda provocirale, ali ne direktno. Slična priča kao i clickbait drama pesma, ako se upecaš na provokaciju u drami si, a onaj koji se upeca verovatno se namerno upeca, jer drama nije nešto negativno, naprotiv. Znači, da se razumemo, njih je boleo što ste ih pljuvali. Nije njima bilo do loših komentara, dragi moji, ja im te loše komentare žele opet.
Zašto? Zato što kad imate loše komentari, kad imate dislajkove, vi imate preglede od kojih zarađujete. Ne shvatam šta je ovdje htjela da kaže, ne verujem ni da je ona shvatila šta je rekla. Zašto bi nekoga bilo briga za dislajkove i loše komentare? Okej, ona imala breakdown zbog 1000 dislajkova na klipu, ali nisu svi ljudi ona. Smisao snimanja za YouTube je novac. Da nema monetizacije, ne bi niko snimao. Kogod da kaže da mu je nešto pre monetizacije na YouTube-u, laže. To su budalaštine, ljudi. Hajde mi opet onako na finjaka da bockamo, kao što smo i napravile dramu prošli put. Onako na finjaka da bockamo i onda kad nam se vrati mi smo žrtve, jel tako? Dramu nisu napravile one. Dramu ste napravili vi, pastir Baka Prase i njegove ovce. Drame ne bi bilo da im niste nabili hejt. Okej, pesma zaslužuje hejt jer je smeće, ali tim hejtom ne trebate da upravljate vi, nego treba prirodno da dođe. I nema veze ako i ti nisi nabio hejt svojom reakcijom. Ti pripadaš Bakinom stadu. Naše majice. Znači majice jesu vaše. I bit će samo vaše, niko iole pametan, ko nije retardiran kao vi, neće da ih kupi, da ih nosi. To da se razumemo odmah. Kako vidim osobu, nemoj mi pričati niko u životu, se slika samo da nosi tu majicu. Evo otvoreno, kažem, mrzite me koliko god hoće, bi meni bilo sramota da nosim takvu majicu. Pa da, a ljudi koji kupuju šajnice majice su sinonim za visoku inteligenciju. Ali da li je ovo isto ono protiv čega je pričala malo pre? I onda one kažu ne trebaju da se gledaju najbolji ortaci Baka, Čoda i Princeza Psiho. To nije javno pozivanje na hejt. Oni tebi negativnu reklamu, ti njima negativnu reklamu. Ako se već sa nekim svađaš, najbolji način da pridobiješ ljude na svoju stranu je da pokažeš da si bolja osoba, bolji čovjek od njih. A vi ste u toj drami pokazali da su Anđeli i Nađa mnogo bolji ljudi od vas. Iako nisu, ali takav ste utisak poslali. Mislite da vas mrzim? Ja nikad u životu ne bih željela da vi ugasite kanal niti bilo ko. Ako želite ovime da se bavite, radite to. Ali radite kako treba, jebem mu sve da mu jebem. Radite kako treba. Izvini princezo, izvinite i vi koji gledate ovaj video, ali vreme je za još jednu kompilaciju. Famu oko vas da se priča o vama i da vam se tako daje reklama, jer vas boli kurac. Da li ćete da imate dislajkove ili lajkove, vama su bitni pregledi i pare. Vama nije bitno bre ko vas voli, ko ne. Vama nije, vi imate bre obraz kao John. Obraz se ne pere, samo to da vam kažem. Mnogo ste mlada to skapirate, a očigledno je vaš otac poremećen, da vam to bar to kaže, ako vam sve ću sve meša. Obraz kao John, neko je poremećen. Clickbait drama, moja reakcija, propao youtuberi lol. Čemu komentar propao youtuberi? Ćao drugari, kao što vidite po naslovu ulazim u dramu. Da, ulazim u dramu. Gde ti je ulaznica? Kako je ova drama počela? Clickbait ekipa je napravila pesmu drama, u kojoj je fino i kulturno isprozivala loš kontent na takozvanoj balkanskoj YouTube sceni. I sad naravno neki od naših najvećih youtubera su se našli prozvani jer jelte to je njihov kontent i nema veze što je taj kontent loš. Oni su svi napali youtubere iz Clickbait ekipe kao da su uradili ne znam ni ja šta. Kao prvo oni su isprozivali loše stvari, nisu nikoga direktno isprozivali. Youtuberi koji su se pronašli u prozivkama su trebali da se zapitaju da li je možda problem u njima, ali ne. Nikako. Kako može da bude problem u njima? Najbolji ortaci. Prozivate dramu, bili ste u drami Anđela i Nađa. Kakve to ima veze? Istorija ne mora da utiče na sadašnjost. Ako su bili u drami, ne mora da znači da time ne mogu da pričaju da je drama sranje. Ajmo ovako, pošto i ti kako voliš mene da prozivaš, čula sam po hotelu i svašta. Ajmo ovako, saberi sve svoje preglede, oduzmi, vidi koliko si dugo ti na YouTube-u, vidi koliko sam dugo ja na YouTube-u, ako ćemo već ti i ja da se meru. Da, ali brojevi ne dokazuju ništa. Omču ima više subscribera od Amira Hadžića, Baka Prasa ima više subscribera od ozbiljnih tema, Džumbus ima više subscribera od Kako Lako. Ljudi, brojevi su samo brojevi. Imati više subscribera te ne čini boljim YouTuberom i čovekom od nekoga. Mani se toga, snimaj skečeve, prestani ti da se mešaš u drame jer si se mešala u drame, prestani da radiš reakcije jer sve to radiš zbog jebenih pregleda, a u pesmi distrajkuješ ljude što rade reakcije za preglede, oni navodno uzimaju deci pare. A ti što snimaš skečeve, ti im ne uzimaš pare, ti im uzimaš mušmole, bombonice, čokoladice. Jebote. Da se ne lažemo, svi vi prozivate drame, a
Šta upravo radite? Šta upravo prozivate? Ono što vi želite da se desi, želite dramu sa vama. Ja prozivam ove ljude, ali sam svestan da neću dobiti odgovor čak i da oni vide ovaj video, iako ovaj video postane viral. Zašto? Ista priča kao i sa klipom Drama sa vama Baka prase. Najpopularniji rant na takozvanoj balkanskoj YouTube sceni nije dobio odgovor. Zašto? Zato što je nemoguće odgovoriti na taj klip. Tako da ako neko nešto kritikuje, ne mora da znači da želi dramu. Više nikada. Vi ste uspeli. Ja neću dramu sa vama, ja se plašim da imam dramu sa vama. Evo, ostavljam vama reakcije, ostavljam vama sve, ali samo vas molim. Zadnja vaša, evo imate 3 klipa. Evo nećemo da diramo pesmice. 3 zadnja klipa uzmite, saberite vaše preglede i moje zadnje 3 klipa i saberite preglede pa da vidimo ko ima bolji kontent i koga više vole. Jer jebeno ni zadrugu ne bi gledali da je ne vole. Neka mi neko da njenu adresu, da ju pošaljem psihoterapeuta. Jako mi je teško da radim ovaj rent. Čak ni Baka prase nije mogao ovako da me ostavi bez teksta. O, ljudi, ko čemu poštena o poštenju, bravo. Ko čemu poštena o poštenju poštene koja priča o poštenju. Koji ti kurac? Šta se sada ovdje bilo desilo? Naša omiljena youtuberka Princeza Psiho izbacuje pesmu o svojoj pokojnoj sestri, dok je u spotu polugola. Razumete da to uopšte ne ide? Da, tako nešto nije uopšte dobro ni u pesmama koje radi recimo Fox i ta ekipa. A kamoli u pesmi u kojoj pevaš o svojoj preminuloj sestri. Pesma je dobila dosta hejta. I kada se Kika uključila u clickbait i trash youtuber i dramu, prokomentarisao je i ovo. Evo ovako. Ne znam kada iskočila mi je pesma od Princeze Psycho, kako god. Pesma se zove Nemate više ili tako nešto. Te kasnije sam skontala da je pesma posvećena njenoj preminuloj sestri. Devojka je posvetila pesmu preminuloj sestri, a u spotu je bukvalno polugola. Znači, kadrovi na sise, na dupe. Ja ne znam, meni da sestra umre, napravila bih, ne znam, spot sa našim uspomenama ili tako nešto. Ja razumem šta je ta devojka uradila. Znači, videla sam i da je snimila reakciju na komentare, kao neki lik je isprezivao što je polugola u videu i onda je sad tu rekla neke svoje razloge koje nemaju veze s vezom i to bio samo dete od 5 godina. Bukvalno dete od 5 godina bi joj poverovao. Gde ti je logika? Želiš da ideš na patetiku, a isto tako da napališ tu decu tako obučena i to prolazi. To što je to je, brate, kako neko to može da podrži. Stvarno, moje saučešće. Ali mislim se smo toliko glupi ljudi da možemo da podržimo tako nešto. To što je Kika skinula shorts u videu i što ima 2 ili 3 provokativne slike na Instagramu, ne mora da znači da ona ne može da prokomentariše nešto loše što si ti uradila. Jer to što si ti uradio je i dalje loše. Ne ublažavaš to time što ćeš reći kakva je ona. Koga boli kurac? Ne znam da li je to neko rekao u svojoj reakciji ili ne. Sve ono je bilo snimljeno zato što je plaćen projekat, samo je malo promašen projekat, ali jebi. Onda ovdje imamo istu priču koju je Baka prase kao otkrio u svom videu. A to je da je Deutsche Welle platio da se uradi drama pesma, te da su to uradili samo zbog para. Što je budalaština, ja bih uradio takvu pesmu i džabe. Ali to im je opravdanje i samo traže nešto sa strane. Jebeno prihvatite da ste sranje youtuberi i da vam je sranje content. Pare, radim ono što se traži, ono što je aktuelno, radim reakcije, realno znam da ih radim, kidam kako ih radim, da ih ne radim kako treba ne bi imali toliko pregleda koliko ih imaju, realno znam da ih radim, kidam kako ih radim. Ček. Rekao je da zna da radi reakcije i da kida kako ih radi. Znam da ste čuli šta je rekao, ali sad to mora da ponovim. Sine, svako zna da upoji kameru i gleda nešto i ponekad baci neki glupi očigledan komentar. To nije nikakvo umeće. Ti nemaš nikakav talenat. Radiš nešto što radi 50% ostalih youtubera. To nije ništa tvoje. Želim da se izvinim svima, jer sam prosto napravila grešku. Ta greška se zove moj spot. Odradila sam to na neki način koji nije shvaćen i prihvaćen. Ne, to je zapravo nešto najprimitivnije što može svako da shvati. Neću se pravdati, neću se vaditi iz govana, prosto zasrala sam. Da, ali sad će da se pravda. Jednostavno, ja sam htjela nešto drugo da prenesem tim spotom. Htjela sam metaforički da objasnim da bez obzira da li ste goli, obučeni, gde god bili, da kad vam neko fali, fali vam. To nije shvaćeno. Aha, znači možda postoji neko skriveno značenje polugolih žena u ostalim spotovima pesama. Vidite ljudi, ovo mi otvara nove vidike. Pazite, sve ono što je Kika rekla.
Da je rekla, na primjer, Ana Lazarević, to bi imalo tu težinu. Ali kad to kaže Kika, to nema tu težinu. Da je došla prostitutka i rekao isto to što je rekla Kika, imao bi istu težinu, jer je to što je rekla tačno. Zašto to kažem? Iz razloga što ne može ona da priča o nekom primjeru deci. Ona koji se kontent svodi na crtanje muških polnih organa, skidanje u veš, gde pritom imitira masturbaciju. I to isto gledaju deca. Ona koja ima čak i golije slike od mene na Instagramu, prosto pogledajte njen Instagram profil, pogledajte moj Instagram profil i sami se uverite u to. Koji se kontent svodi na crtanje muških polnih organa, skidanje u veš, gde pritom imitira masturbaciju. To su samo 2 klipa. To nije za snimanje kontenta. Kika ima 130 videa. To nije ni 5% svih njenih videa. Za video Princeze Psiho sam rekao na koliko thumbnailova izbacuje svoje grudi, što je 50% sadržaja grubo rečeno, a siguran sam da je više od toga. To je već za snimanje kontenta. Drugo, Kika ima par provokativnih slika na Instagramu. To se može nabrojati na prste jedne ili 2 ruke. Princeza Psiho ih ima mnogo više. Zašto sam napravio ovo poređenje? Zato što je pokušao da umanji svoj loš uticaj i da uveća nešto što je zanemarljivo. Što se tiče clickbaita, imam za njih, evo, javno, imam jednu poruku i preporuku, a to je da dođu ovako javno i da priznaju da su napravili grešku, kao što sam ja sada priznala. Ne, oni nisu napravili grešku, ali vi ste očigledno nepogrešivi i nećete da priznate to. Jebi ga. Nije gnjilan, ali gnjida. Šta ti imaš sa Jaseštajnom? On nastavlja da se pravda, upropastio je ceo taj projekat, pritom je uzeo pare da nekog ispljuje, ja to i dan danas ne mogu da svarim. Sponzorisan video, sponzorisanu pesmu, ali ne diss track. Zašto bi ja pljuvala nekog za pare ako taj neko meni ne smeta lično? Ista priča. Vokabular ovci iz bakinog stada. Da, i ostatak ovog videa se ponavljala. Baš kao i ja u ovom videu sa imenom jedne domaće životinje. Kao što svako ima pravo na svoje mišljenje, tako imam i ja. I svako ima pravo da svoje mišljenje iznese. Postoji tanka linija između konstruktivne kritike i uvrede. I svako, čak i kad ga kritikujete, ima pravo da se uvredi. Ali zapravo i ne. Ta linija između uvrede i kritike uopšte nije tanka. Reći nekome da je loš i reći nekome da nešto radi loše ne može nikako da bude isto. Da, ljudi se ljute kada ih neko kritikuje. I to baš ti i ostale ovci, pastiri, kerovi radite. Ljutite se kada vas neko kritikuje. Iako je možda problem u vama. Danas radimo reakciju na Laurinu novu pesmu. Laura ima kosu kad skine periku, dakle, na Kitinu prvu pesmu, nadam se da mi neće lupiti copyright jer će onda ispasti još veće govno nego što zapravo jeste, tako da hajde da počnemo. Koliko uvreda za 15 sekundi? Jedino što je Kika loše o njoj rekao je da nije u redu snimiti onakav spot na onakvu pesmu, a ova se za nju uhvatila i ne pušta. I onda priča da neko drugi hoće dramu. Hajde da se uhvatimo i Kikine pesme odmah, jer mi se čini da nisam odradio tu temu, a trebao sam. Šta se desilo? Kika izbacio svoju prvu pesmu malo nakon ili pred kraj drame sa Bakom i njegovim ovcama. I ta pesma je dobila ogroman hejt i uz taj hejt i mnogo prikaza, logično. Zbog Bake prastiti ceo situacije. Što je najče fora je to što pesma nije ništa lošije od klasičnih youtuberskih pesama. Da, slaže se da ima neki cringe zvukova na početku i kraju, ali to je to, sve normalno. Siguran sam i mogao bih da se kladim da ne bi bilo nikakvog hejta na pesmi da nije bilo te drame. Ali Kika je tu odigrala strateški, iskoristila dramu da je pesma prođe fantastično. Jer te u YouTube-ovom algoritmu nema razlike između lajkova i dislajkova i drago mi je da je tako. Jer dok su je svi bez razloga pljuvali, ona je uzimala dobar novac. Penješ se ti srce moje dancima, a ne na tron. Molim te, please, bitch, please. Čemu ovakav komentar? Za vreme istraživanja sam mnogo puta vidio da iskoristila uvrede u prostitutka formatu. Ja imam neke informacije koje nisu sigurne, pa ih neću ni izneti, ali samo njeno ponašanje na internetu dokazuje te stvari. Tako da nemoj izgovarati bitch please, bitch please. Da se razumemo mi jednu stvar, nijedna druga nije tolika dijabola da za malo para proda svoj obraz, svoju karijeru, da se spusti na ovaj nivo na koji si se ti spustila, da pritom isproziva ljude koji najbolje rade svoj posao. Ljude koji najbolje rade svoj posao. Dok se oni bave Kikom ni ne pomislim na njih, a snimim fuj klip, gomilu videa oko drame. 3 videa. 3 videa nije gomila. Svakako je mnogo manje od broja videa koji ti napraviš za vreme drame i koje nastavljaš da praviš posle drame. Idi plači mami, idi
mači, tati. Hajde da rezimiramo ceo video. Izbacivanje sise na svakom thumbnailu, izbacivanje sisu skoro svakom klipu, provokativne slike na Instagramu koje prelaze liniju odvratnosti ponekad, reakcije, drame, negiranje sebe, nimfomanka, seksualni sadržaj, vređanje drugih. Sve ovo vam je potrebno da biste bili neko ko najbolje radi svoj posao. Zar ne? YouTube gledaju deca i ovakav sadržaj im nije primeren. Ako želiš da radiš ovako nešto, postoje sajtovi za to. Ovaj nije. Instagram također nije za ono što ti izbacuješ. I za to također postoje sajtovi. Reakcije su loš sadržaj i ponekad mi je žao što je YouTube uveo fair use pravilo. Na YouTubeu se ne uspeva kroz drame, nego dobrim kontentom. Neko kao što je Mulja će uvijek imati više poštovanja od bake praseta. Na internetu moraš da paziš šta pričaš. Pre videa moraš da isplaniraš šta ćeš u tom videu reći, jer uvijek će postaviti neko kao što sam ja koji će kopati po tvojim videima. Ali to je očigledno previše za jedan video. Snimanje videa nije samo sesti pred kameru i iscesti svoju negativnu energiju. Ako te neko iskritikuje, taj ti je iskritikovao. To ti ne daje pravo da ga vređaš. Reč kompetentan je besmislena. Svako može da kaže šta god poželi. Ovo je slobodna zemlja sa slobodom govora. Ako prostitutka kaže da je nešto loše i neka poštena žena kaže isto to, ako je to loše, to je loše. Zašto je bitno ko je to rekao? Šta smo naučili u ovom videu? Devojke, nemojte da se ponašate kao princeza psiho. YouTuberi, nemojte da radite ovo što radi princeza psiho. To je to. Podelite video sa prijateljima. Vidimo se. Pozdravko. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you.